Potrudit ću se da, a vi mi pomozite u tome da ovo večerašnje naše sabranje bude razgovor pre nego predavanje. I razmislite, evo možda već sada na početku, koje bi bilo vaše pitanje u vezi sa časnim postom. Neka pitanja smo već dobili, nešto u vezi sa božićnim postom i ovim pripremnim periodom za naš veliki praznik, već imam nameru, znam nešto šta ću da govorim, ali bih voleo ako biste mi i vi u tome pomogli. Tako da ako neko ima neku vrstu sugestije ili pitanja, slobodno nemojte da se ustručavate, da to već sad na početku postavite. A mi ćemo da se trudimo koliko tehničke mogućnosti dozvoljavaju da vam izađemo u susret. Ali veoma je bitno da poučavanje naše bude obostrano, zato što je predavanje treba da bude i sa jedne i sa druge strane. Jedna od lepših stvari vezana za tu pedagošku nauku i za predavanje jeste to što sam naučio, da je moguće da čovek drugome predaje čak i onome što ni sam ne zna. Da se u tajni susreta otkrivaju neki skriveni kapaciteti u svima nama i da crpemo neko duboko znanje iz riznica našega bića. I zato je dijalog jedna od najvećih tajni kojom zapravo mi postojimo. Tajna spasenja jeste dijalog Boga sa čovekom, obraćanje Boga čoveku, Gospod govori čoveku, taj razgovor, večni dijalog koji postoji i unutar samoga Boga koji je jedana trojica, i večan je razgovor i odnos ljubavi našega Boga, a Gospod želi da nas uvede u to sabranje i želi da zapodene, da pokrene razgovor sa čovekom i zato dolazi u svet. Saobražava se nama, ovaploćuje se, dobija telo, postaje dete, rađa se kao dete od svoje majke koja je jedna od nas, koja je od ljudskoga roda, od nje se izatkala riza, odnosno telo Emanuilovo, i u ove dane je bitno da sagledavamo i tu potresnu tajnu da je Bog postao dete, da nam se javio kao dete. Mudraci su putovali sa različitih strana, pratili čudesnu zvezdu koja se zaustavila iznad mesta gde beše dete i tamo su videli majku sa detetom i pokloniše se tom detetu. Najlepši, najpotresniji, najčudesniji prizor da svemoćni Bog, tvorac, svedržitelj, onaj koji jeste, koji beše, koji je dolazeći, koji dolazi, on se javlja smireno u skromnoj pećini, zapravo štali, pribežištu za skromne pastire sa svojim stadima. Javlja se Bog u smirenju, a svoj zemaljski život završava u najdubljem smirenju, spustivši se do krsta pogrebenja. To se na
grčkom jeziku zove kenosis, odnosno ispražnjenje, uniženje. Gospod se kao da se lišio svoje slave, kao da je sakrio svoju prevečnu slavu i samo je u određenim prilikama otkrivao, čineći čudesa, a posebno na događaju koji zovemo preobraženje, kada je njegovo lice i njegove haljine, kada su zablistale nezemaljskom večnom nestvorenom svetlošću i kada se oko njega sabrala crkva i starozavetna i novozavetna, Mojsije, Ilija i apostoli, Petar, Jakov i Jovan, uz prisustvo angela, ta slava je bila sakrivena od očiju ljudi, jer kako Hristos reče svojim učenicima, oni oči imaju, ali ne vide, uši imaju, ali ne čuju. I Gospod Hristos se saobrazio našoj slabosti, našoj nemoći i govorio nam je u pričama, u navodeći nam primere koji su iz našeg iskustva, govorio je kroz primere koje mogu da razumeju ribari, kroz primere koje mogu da razumeju stočari, ratari, trgovci, samo da bi ljudima predočio to koliko je Bogu stalo do svih nas. On je sakrio svoju slavu da nas ne bi preplašio njome, znajući da mi ne bismo mogli ni da podnesemo preizobilno izlivanje blagodati. Čak i apostoli su popadali od siline tog iskustva kada se Gospod Hristos preobražavao, nego on snishodi kao ispraznivši ono što je njegov večni sadržaj njegovog bića, odnosno sklonivši, sakrivši, da bi sa nama zapodenuo za početak ljudski razgovor. Ne treba da zaboravljamo da je Bog postao čovjek da bi s njim mogao da razgovaraš kao sa čovjekom. Treba da imamo svesti, da jačamo u svesti i u veri da je Gospod Hristos realan čovjek prisutan u našem životu. Gle, ja sam s vama u sve dane do svršetka veka. Prorok Isaija peva, s nama je Bog, razumite, shvatite, narodi, jezici, kako se to kaže na crkvenom slovenskom, sa nama je Bog. Isto ono Emanuel to znači. Treba da se zapitamo da li mi živimo sa tom verom da je sa nama Bog. Da li ako u našem danu, u našem sadašnjem iskustvu dominira nešto što je loše, palost ovoga sveta, nepravde koje se čine, teskoba, bol, ako to dominira u našem iskustvu, ako je to tema našeg razmišljanja, razgovora, da li mi ispovedamo veru da je sa nama Bog? Zato što čovjek sa kojim je Bog, on je pobednik. Ako je Bog sa nama, ko će protiv nas? Stavo čovjeka sa kojim je Bog je stav čovjeka koji je u pobedničkoj vojsci, u pobedničkoj vrsti. On je radostan, blagodaran, zahvalan. On sve nedaće može da prevaziđe. Najčešće to u našim životima nije tako, zato što
opredeljenje našega bića je često takvo da mi ne vidimo Boga, nego mi vidimo sve ono drugo. Vidimo palost ovoga sveta, ali ne vidimo Boga koji se rodio u ovom svetu kao dete. I to se rodio kao dete da bi mogao da postrada. I bi imao na jako potresna pesma Vladike Nikolaja, koja je kao dečija pesma, zapravo je jako potresna, gde govori kad je Isus mali bio, pa se sa jevrejskom decom, on sa njima razgovara i kako će oni da pletu svi vence, da u nekoj igri dečijoj, a oni pitaju, jevrejska mu deca, vele, od čega ćeš venac plesti, a on kaže, za moj venac trnje raste. Eto, to dete koje se spremamo da dočekamo, ono se rodilo, ovaj svet, da bi postradalo na najponižavajući način, samo da bi Bog pokazao koliko je njegova ljubav velika prema svima nama, jer se ljubav meri žrtvom. A Gospod je učinio sve da bi nam pokazao, predočio, dokazao koliko nas voli. I možda je vrhunac te ljubavi ono što se desilo na časnom krstu, da onda kada ljudi čine njemu ono što je najgore, najbolnije, on čini ono što je najbolje. On i tada voli. Oni njega, sav svoj bes iskaljuju na njemu, za sve ga optužuju, budući srećni da nisu oni na tom krstu, nego taj nesrećnik strada na drvetu srama, kako su već ljudi doživljavali Hrista raspetnog na krstu, sklanjajući od njega glavu i smevajući ga. A on i tada u bolovima, u poniženju, u stradanju, realan čovek budući, pored toga što je Bog, on se i tada moli za te koji mu zločine i govori im, oprosti im, oče, jer ne znaju šta čine. Ljubav je Božija bezgranična, neizmerna, prevazilazi svako naše poimanje i neprekidno je tu. Sa nama je Bog bez prekida. On je u dubini našega bića, tamo gde u dubini našeg srca mi prestajemo, on tu stoji na tim dverima unutrašnjim našeg bića i kuca. Stoji na tim dverima, ne ulazi na silu, nego čeka da mu mi otvorimo. Jer priroda Božja je takva, i ako nama nedokučiva, nesaznatljiva, nepostižna, nama se otkrila, jer nešto i možemo da osetimo i da razumemo iz našeg iskustva kao ljubav. A ljubavi ima samo tamo gde postoji dijalog, gde postoji otvorenost, sloboda da nekoga pustiš u sebe i vera da se drugome daš. Da veruješ drugome i da si spreman da živiš u drugom, kroz drugog, sa drugim. I naš život jeste tajna osvajanja tog blagoslova. Osvajanja tog unutrašnjeg prostora slobode koji se rađa u nama kada shvatimo da smo sami sebi robovi, da smo sami uzročnici svake te skobe koja nas je zadesila. I zato je bitno to nebavljenje
i neprimanje u srce briga ovozemaljskih. Mora čovek da se nosi sa iskušenjima koja mu život priređuje. Ne možemo da živimo u nekom pasivizmu, ali je bitno da čovekovo srce to ne optereti. Da znamo da smo mi vlasni nad svojom srećom, nad svojom slobodom. Ako mi želimo da živimo sada radosno i u ljubavi, to možemo da učinimo. Jer Bog, koji je večna radost, koji je večna ljubav, hoće da nam to da. Ali mi smo vezani različitim pristrašćima za ono što nije Bog. I očekujemo sreću, očekujemo razrešenje, očekujemo napredak od nečega što nije Bog. Neko kaže, dobit ću bolji posao, pa ću biti srećniji. Idem u izlazak, pa će nešto zanimljivo da mi se desi, pa me to motiviše. Pa neko kaže, završit ću još neku školu, neko će kupiti nova kola. Jer nama je potrebna jedna vrsta dinamičnog razvoja i neke perspektive. Čovek treba da ide unapred. Ali ako očekuje da će radost da mu dođe i spasenje i mir iz nečega što nije Bog, to je onda, kako Grci kažu, amartija, odnosno promašaj, odnosno greh. Postoje gresi koji su, da kažem, i u mislima, i u rečima, i delima, znamo da je nešto loše, neki moral nasleđeni nas tome uči, ali to su izgleda samo posledice onoga što je taj suštinski greh. To naše pristrašće, vezanost za ono što je stvoreno kao da je to božanstvo. Preterano očekivanje od nečega što je prolazno kao da je večno. I od toga dolazi sve naše nezadovoljstvo. Sva naša tuga, sve bolesti. Sve dolazi od toga. Tako da smo mi generatori sveta koji stvaramo. Da li će čovek da stvara svet radosti ili svet problema, iskušenja, muka, nepravda, to je do nas. Što kaže, ponavljam, ne znači da ne treba time da se bavimo, ali ne treba to da nam obuzme srce. Naprotiv, što je čovekovo srce rasterećenije, on može u toj ravni praktičnog života mnogo više da promeni stvari konkretno. A onaj koji se bavi time, primivši to u svoje srce, primivši to nezadovoljstvo, on se neprekidno time bavi, urušava sebe, opterećuje sebe i ništa ne menja. Zato što se istinska promena jedino dobrom verom porađa. A moramo da živimo time da je dobro. Da je ovaj dan dobar, da su ljudi dobri. Čini taj nešto i loše, ali on je osnov je dobar. I ti kada čoveka gledaš tako, vidiš ti, nisi sad idiot da ne vidiš da on nešto krade. Ali moramo da dođemo i do onoga, znate, tako da makar da se trudimo, da u tom čoveku gledamo samo ono jednu tačku koja je dobra. I tim svojim usmerenjem mi kao da stimulišemo neku tačku na njemu koja tim našim usmerenjem može da se razraste, da napreduje i možda da doprinesemo pokajanju i tog čoveka, pa da odustane od onoga što je loše. Tako da je naš stav o svakom čoveku drugom jako bitan. Jer čovek ne postoji sam za sebe, nego čak i tvoj stav, to što ti misliš o nekome, je već postao deo njegovoga bića. Kad ti o nekome, bez obzira što on daje povoda da se o njemu misli loše, ali kada ti uđeš u tu igru i počneš da misliš loše i da govoriš loše o njemu, i da, ti samo ga još više utvrđuješ u tom zlu. A kada se ponašaš tako da gledaš ono dobro u njemu,
kada gledaš da se potrudiš, da je u njemu vidiš kao u nekoj oronuloj pećini, ubogoj, neko dete malo, koje je iz određenih razloga, strahova, izneverenih očekivanja, razočarenja, primilo neke rane, pa se malo razbolelo. I sada čini nešto što ne treba, ali eto, i to je na neki način neki mali Božić. Treba u svakom čoveku da se trudimo da vidimo Božić. Govorio je prepodobni Justin Ćelijski, mali Bog u blatu, to je čovek. I to je jedna od bitnih tema posta. Eto, post izgleda da ima veze sa latinskom rečju abstinencio, ima neke etimološke sličnosti, osto što znači uzdržanje, da se čovek uzdržava nekih zadovoljstava koja ga suviše vezuju za ovo zemaljsko, a u stvari treba i na najdubljem jednom planu i duševnom, a i duhovnom, da se odvajamo od bilo kakve vezanosti, usmerenosti našega bića za ono što nije Bog. I zato post i postoji, on je ustanovljen od Svete crkve i postoji u različitim kulturama kao jedna disciplina pripreme. Uvek je vezan za praznike. Post prethodi prazniku. Čovek se priprema za susret sa Bogom, koji je, ono kako rekoh, ispraznio sebe od svoje slave da bi mogao da povede razgovor sa nama. Snishodio nam je, postao nam je sličan, a mi sada treba da se trudimo kroz post da se oslobađamo od svih naših pristrašća, da svoje biće i misli i stremljenja i osjećanja usmeravamo ka Bogu i da za Boga vezujemo. I da se pripremamo za veliki praznik kada treba sa Bogom da se sretnemo. Postovi su imali svoj razvoj i nastajali su kroz istoriju crkve. Postoji analogija sa različitim praksama i u drugim verama, i one koje su biblijske, kao što je islam, kao što je judaizam, i u drugim verama i u nekim filosofskim konceptima, asketskim, koji su postojali kroz istoriju, postoji post, postoji uzdržanje. A post koji je vezan za ovaj praznik za koji se pripremamo je kao i samo praznovanje došao sa zapada, iz Rima. U četvrtom veku se tek se zna za post i praznovanje Božića se ustalilo i na istoku tek u četvrtom veku, a inače vezano je praznovanje Božića i za jedan prirodni ciklus, odnosno za Božić se praznuje u vreme onda kad je dan najkraći, kada ponovo počinje posle tog prelomnog trenutka svetlost i dan da osvaja i da raste, da ponovo ovlada noću, dan. I zato je u himnografiji Božićnoj ta motiv svetlosti i Hrista kao svetlosti, sunca, pravde, jako prisutan, a ima veze i sa
običajem predhrišćanskim, koji je postojao u to vreme jednog kraja, odnosno početka jednog prirodnog godišnjeg ciklusa, a to je praznik koji je praznovan u rimskoj tradiciji kao praznik nepobedivog sunca. I u paganskom Rimu to su bili dani praznovanja upravo po nekom prirodnom nadahnuću, ali naravno sa tim paganskim zastranjenjima. To su bili praznici u slavu pobeda svetlosti. Po predanju nekom, a i zna se da je onda bilo hladno kada se Gospod Hristos rodio, pastiri su se sklonili u pećinu sa svojim stadima, da je to bilo otprilike to vreme, ali ne zna se tačno u dan kada se Gospod Hristos rodio, premda sa velikom izvesnošću možemo da verujemo da je to zaista bilo u ovo doba godine, a da je možda, da su svi oni običaji koji su prethodili po genijalnosti koja postoji u ljudskom rodu, nagoveštavali proročki dolazak spasitelja, njegovo rođenje kao sunca pravde. Te se vrlo elegantno praznovanje koje je postojalo i pre Hrista spojilo sa hrišćanskim običajima i sa hrišćanskom verom, i hrišćani su počeli da propovedaju Hrista kao ono sunce pravde koje su ljudi slavili, a da nisu ni znali to i ranije. I za, kao priprema za taj veliki dan, rekoh, ustanovljen je post koji je trajao kratko, nedelju dana, premda kada se govori post, kada se o postu govori o drevnosti, smatra se jako strog post. I minimalno korišćenje i hrane i piće, možda jednom dnevno po zalasku sunca ili u treći čas, odnosno to je u deveti čas, to je negde posle tri popodne, i to bi bilo neki period posta od nedelju dana. U devetom veku se spominje posti na istoku, božićni, neki ga nazivaju Filipovski post, jer on počinje na praznik svetoga apostola Filipa, to je prvi dan posta, to je otprilike 40 dana već pred Božić, ali se govori u 12. veku, kanoničar Valsamon govori da je to način kako poste monasi, a ljudi u svetu poste kraće. Čak je njegova svetost, patrijar Pavle, blažen uspomene, u jednom radu koji je pisao u vezi sa postom, na osnovu tih zapažanja, čak i bio stava da bi možda božićni post mogao i da se skrati. Ali sada u vreme kada su različite vrste hrane za koju mi kažemo da je postna dostupne, to na neki način i nije post. Znate, to je, sad ima, postoji ta veganska neka hrana, je pitanje da li je to post. Znate, ako hrana ima u izobilju, nekad i suviše, bez obzira što je ona nominalno postna, treba mi da se zapitamo da li zaista postimo ili ne. Tako da nije danas teško jesti biljnu hranu ovih 40 dana, ali bi bilo poželjno da se nekih dana i strožije posti. Posebno pred sam praznik Božić. Neki smatraju da treba strožije da se posti od Svetoga Spiridona,
ili makar nedelju dana od, pred, pred roždestvo Hristovo. Naravno da nije post samo hrana, ali i hrana i uzdržanje od hrane je, je bitno. Postoji ta izreka da onaj ko ima spoljašnje ne mora da znači da ima i unutrašnje, ali onaj ko nema spoljašnje sigurno nema ni unutrašnje. Mora da se krene od tog spoljašnjeg da bi se došlo i do unutrašnjeg. Ne može čovek da nehaje za post i da smatra da je ta vrsta uzdržanja bespotrebna zato što je bitno ono duhovno. Ne može se do duhovnog doći ako čovek ne krene od telesnog. Kao što je Hristos postao telo da bismo mi koji smo telo mogli da se oduhovimo, mogli da postanemo njemu slični, bliski njemu. Nemoguće je da čovek jednostavno preskoči neke korake u duhovnom životu i nemoguće je da odvojimo na neke segmente jasno odvojene ono što je telesno od onog što je duševno i od onog što je duhovno. Čovek je sve to u isto vreme. Zato je i naše spoljašnje svedočanstvo i naš telesni post veoma bitan, kao što čovek ne može da se pričešćuje duhovno. Postoji simbolički rečeno kada se čovek moli i dešavalo se ocima crkve da su zaista ulazili u zajednicu sa Bogom kroz molitvu, ali oni su isto imali potrebu da se telesno pričeste na onoj svetoj liturgiji gde su prinošeni hleb i vino. Nemoguće biti hrišćanin bez tog hleba i vina koji se u crkvi, u zajednici prinosi Gospodu Bogu i koji tajnstvom Božijim postaju telo i krv Hristova. Tako da, ponavljam, telesni post, telesno uzdržanje je veoma bitno. Ali da ne zaboravimo nikada da nije dovoljno i da ne postane ta vrsta dijete, jer to, to što se tiče te discipline hrane, dominantna tema ovoga perioda. Gde smo mi, pored toga što smo ozlojeđeni, nezadovoljni, nervozni, užurbani, a pritom kao postimo. I sada gledamo da li napolitanke imaju u tragovima, ne znam, mleko u prahu ili surutku u prahu i to kao je sad bitno, jer to je, a pritom nam prolaze mnogo ozbiljnije promašaje i mnogo ozbiljnije promašaje pravimo u našem životu i u našim odnosima međusobnim i narušavamo post mnogo brutalnije na način na koji toga često nismo ni svesni. Nekada, evo nemojte sada da mi ovo, čini mi se da sam u pravu, nekada i neki, ima ljudi koji čine neki greh, ali koga su svesni. Svestan je da greši, zna da to nije dobro što radi. I pada, i ustaje, i bori se, i ispoveda, i pokušava da se ispravi. Nekad je to manje opasno nego kada čovjek čini i manji greh, ili istu tu stvar, ali u manjem opsegu, ili čini nešto te prirode, ali tajno, možda čak i u mislima, ali nije svestan da je to greh. Zato je svaka vrsta teskobe, nezadovoljstva, neke unutrašnje smrti je pokazatelj tog unutrašnjeg greha koji mi nosimo u sebi. Te smrti koje ima u nama.
a koje vrlo često, posebno u ovo vreme posta, nekako iznedrena, isprovocirana nekim životnim okolnostima. Ono što zovemo iskušenje. I to u stvari ne mora da znači da je loše, nego neka situacija u tenziji nekoj ili čak i svađa može da bude zapravo jedna vrsta pozitivnog događaja koja u nama samima otkriva čega ima u nama. Neko nas je uvredio, ali zašto ta uvreda toliko pogađa nas? S jedne strane postoji bol koji je dubok, koji može da bude zbog narušavanja zajednice. Treba čoveka, nemoguće ne osetiti bol u ovome svetu. Ali postoji već ona granica kada prestaje to da biva bol zbog narušene zajednice, zbog nekoga gubitka ili zbog povređene ljubavi, kada to postaje nezadovoljstvo i kada mi u sebi generišemo, stvaramo jedan loš svet. I eto, to bih zamolio sve vas da se potrudite da svakoga dana stvarate dobar svet. Kako je govorio blažen uspomene starac Tadej, i kakve su vam misli, takav vam je život. Mi često i nismo ni, nećemo sebi da priznamo kakve su nam misli. Ima misli koje su ispod tiha neprekidno prisutne nama i nismo ni svesni koliko one utiču na nas. Negde smo svesni da one nisu dobre, nekada nam je sramota da i sami sebi priznamo šta nam se sve vrzma po glavi i pravimo se kao i da ne postoje. A zapravo mnogi naši postupci, naše ponašanje zasnovano na tim nekim toksičnim, dubokim pomislima koje nam neprekidno truju biće. I moje neko iskustvo govori da se te pomisli dele na dve grupe. I na nama je da li ćemo da izaberemo. Jedna grupa pomisli govori ne valja. Ti ne valjaš, život ne valja, ovaj ne valja, ništa ne valja. Sve je loše. Sve je nepravda, sve je propast, sve je, kako vam kažem. A druga pomisao je ona koja govori da valja. Jeste da ima u njemu loše, jeste da i u meni ima loše, ali Gospod, ja da sam najgori, ali šta mislite, šta je to što valja u nama? Baš sam razmišljao, ima neko odgovor, da, kada smo i najgori, šta je to što u nama valja? Vera, verom dolazimo do koga? Pa kaže Hristos, gle, carstvo, ljubav, ali carstvo Božje unutra je u vama. I verujte, znate, čovjek gleda sebe i on je olupina, ali negde u toj olupini, evo gledamo kao ovoj gazi, ove ruševine, i onda ispod tih ruševina nađeš živo dete. Eto, tog Božića koji je došao da te spasi. Ugledaš, vidiš da to što je dobro, lepo u tebi, kad osjetiš tu ljubav, to nisi ti, to je Bog. Imaš Boga u sebi. I to je ono što je dobro u nama. A svaki čovek treba da dođe do Boga u sebi. To je Hristos govori. Carstvo Božje unutra je u vama. I to je ta unutrašnja klet gde mi treba da doživimo ljubav. Treba da doživimo razgovor. Treba da se spustimo i do te pećine vitlejemske, koja je slika i našega bića, celoga sveta u kome živimo, i da se poklonimo Hristu, da mu prinesemo ono najdragocenije, neka smo i najgori. Ne treba sebe da pravdamo i da pričamo, ne znam, da sebe predstavljamo boljim nego što jesmo. Ne, neka sam i najgori, ali, Gospode, ne mogu da odustanem od života.
ne mogu da odustanem od vere i opredeljenja da će dobro da pobedi. E, to je izbor koji se postavlja svakoga dana ispred svih nas. Da li ćemo da verujemo u svet koji je zaslađen i dobar, to je ovo što ja to ponavljam stalno, što govori narod na Kosovu, u Kosovskom pomoravlju, slatak Bog, slatka crkva. Oni to jednostavno govore tako. Kada je teško, kada je bezizlaz, kada ne znaš šta ćeš, kako ćeš, nema i rešenja, ako ljudi samo u toj muci nekoj koji ima, kaže slatak Bog, slatka crkva. A to znači slatak Bog, slatka crkva, imaju način da to preše. Ima izlaza. Zato što je u osnovi svet sladak. Sve je u osnovi dobro. A sa druge strane imam ono predelje, šta da radim, muka. E, to je nešto gde smo svi odgovorni. Svakoga dana moramo da pravimo taj dobar izbor. Da se opredeljujemo za život. I tim životom da dobijamo snagu. Ma sve je propalo, ničega nema, ali ja pokušavam iz tih ruševina tog moga bića da iskopam, da spasim ono dete u sebi i da to dete počne da razgovara sa onim koji je u dubini mojega bića. Onaj koji me neprekidno zove na razgovor. I to je jedna od osnovnih tema svakoga posta, posebno ovog posta, kada treba da pokušavamo, eto, da sozercavamo to detinje. Jer Bog je postao dete, tako ga i slikamo, majka koja drži dete, to je naš Bog. I da u ovom periodu, pripremajući se za veliki praznik koji nas očekuje, a koji mi treba da dočekamo, da ga dostojno proslavimo, da ispraznimo sasud svoga bića da bismo mogli da zahvatimo blagodati. Jer eto, Gospod je sebe ispraznio da bi nas zadobio, a mi sada treba sebe da ispraznimo svih pristrašća, svih suvišnih sadržaja, da bismo što više mesta ostavili za Bog. I kažu da je reč praznik, ima veze sa tim ispražnjenjem, da se čovjek ispraznio od svega suvišnog da bi primio u tu sada prazninu, u taj prostor, da bi primio večni sadržaj, odnosno praznik, odnosno živoga Boga. Je li ima neko od vas možda neko zapaženje, neko pitanje? E, recite. E, pomaže Bog Vladiku, dobroveče svima. Moje pitanje nije vezano za božićni post, ali jeste za dijalog i za odnos na koji ste se nekoliko puta pozvali, pa da ga postavim, ako je adekvatno vi odgovorite, ako nije, onda u redu. Da. Kad imamo nekog jako bliskog, ko u jednoj reči strada, mi smo svakako pozvani da svakog ko je naš bližnji je svako, da kako se dobri Samarijanin poneo, tako da se i mi ponesemo prema njemu. Ali me sad zanima kako da napravimo granicu između toga šta je tu naša odgovornost i šta je ono na šta smo pozvani da mu pomognemo i toga da nas to ne preoptereti, da ne postane nešto što nas muči i nas mori, da ne preuzmemo taj mrak od njega i na nas i čak da ne preuzmemo ulogu Boga, jer je Gospod nad tim bićem i u njemu isto kao nad nama i u nama. I ne znam je li sam lepo objasnila, ali jeste. To je to u suštini. Da, jasno. Pa ne, odlično je. Da vam kažem, pa to je umetnost življenja. Znate, ne postoji brošura hrišćanskog života ili ono
ono, kako bi rekli, ono, bez muke, ne znam, ono, nauči šah, ne znam, da igraš bez muke ili jezik neki da naučiš bez muke, to jednostavno ne biva. I nemoguće je imati neki spisak lakih rešenja. Toliko je knjiga ispisano i neko bi rekao, pa sve ti piše kako i šta treba da radiš, ali to nije popravljanje nekog električnog uređaja, pa sad naučiš jednom kako se nešto lemi, pa ga lemiš i radiš tako kako je napisano u nekom uputstvu, ili kako se usisivač koristi, kako vam kažem. Naš razum je takav, on bi želeo da se spasava na taj način, dobiješ uputstvo kako se sklapa sokovnik koji si kupio i to sklopiš, naučiš i to je jasno, ali tajna našeg i života i spasenje prevazilazi kapacitete razuma i shvatanja. I zasnovana je na toj tajni koja baš nastaje onda kada ne razumemo, a to je ljubav. I ljubav treba da nas uči, ali ima mnogo toga što mi kažemo da je ljubav, a nije. Znate, to ima mnogo složenih sada fenomena. Ovo što kažeš, neko se uzme na sebe ulogu Boga. Pitanje je da li je to ljubav kada se nekome prevelika pažnja posvećuje, kada se nekome suviše povlađuje. Da li roditelji koji povlađuju svome detetu, pa mu sve čine kako on želi, da li je to ljubav? Ili je to njihov konformizam? Zato što nemaju snage da izreknu neku disciplinsku meru koja je neprijatna i njima i tome za koga su odgovorni. Ljubav je nešto što je teško može da se definiše i da se objasni, nego problem je što mi sebe zavaravamo da volimo, a u stvari ne. U stvari smo i konformisti i samoljubivi i imamo, kako kažem, neku isprojektovanu sliku šta mi treba da činimo ako nekoga volimo. Pa onda, ne znam, ni ja, već se zamisliš kako ćeš neka dobra dela da činiš, kako ćeš da pomogneš jednom, drugom, trećem, zato što si pročito tako u knjizi ili kopiraš neki drugi primer. A pritom ti promakne jedno 50 mogućnosti da zaista pokažeš pažnju, ljubav prema onima ukućanima sa kojima živiš, da im ukažeš pažnju. Ali čini mi se da treba da idemo za onim što je prava izvorna sloboda. To je što kažete, da ne pređe nikakav mrak na nas. Mi moramo, čak i kada neko nama šalje signal, šalje znak koji je loš, koji nas zbunjuje, koji nas uznemirava, koji nam smutnju unosi, mi treba da se naoružamo verom i da verom svojom u Boga koji je dobar, koji je moćan, koji je prisutan, koji nas voli, da odagnavamo taj mrak. Baš sam pričao sa ocima, to je kao da ti neko stalno donosi nešto na popravku, kao dete koje stalno donosi oparan džemper svojoj majici i ona ga neprekidno krpi. Tako i mi da se trudimo da krpimo rane svojih bližnjih. Da nosimo slabost jedni drugih. Ali da ne primamo, da se izveštimo, da to ne primamo u svoje srce. A čovek počinje to da prima u svoje srce, paradoksalno, onda kada kreće da se kao tome suprotstavlja. Nešto ti smeta, ti se time baviš, već si to primio u svoje srce. A kada vežbaš svoje unutrašnje biće da to izbegneš nekako, to je neka, kao neka borilačka veština. Nevidljiva borilačka veština gde te ovaj napada, ti se izmičeš. Ne želim uopšte da se bavim tim zlom u tim čoveku. On ti govori nešto potpuno besmisleno, koje samo te zbunjuje, opterećuje, nemaš tu zašto da se uhvatiš, ti se vežbaš u tome da se tim uopšte ni na koji način ne baviš, nego i dalje u njemu gledaš
ono što je dobro. Gledaš to neko dete koje je preplašeno, koje je zbunjeno i ono samo. E, a to možemo kada se trudimo da imamo neku pažnju u svome životu. Da se usmeravamo neprekidno ka Bogu i zato je bitna molitva. To usmeravanje ka imenu kojim se spasavamo, ime Isusa Hrista, imamo ime čoveka koji se rodio kao dete s kojim možeš da razgovaraš. I kad god ti se nešto dešava, treba čovjek da ima taj neki stav kao da kaže, čekaj, sve ovaj što kaže jedan koji je bio suviše opširan, pa ovaj kaže, e, zaboravi gde si stao, pa ću da... Stvarno nekad to treba reći, mislim, kad stvarno se suočim s nekim besmislom, da se ja posavetujem sa onim koji ima šta da mi kaže i da odma idemo da se jadamo Gospodu Hristu. Znate, ne stidite se da budete dece, da kažete, Bože, ja ovo ne razumem, ovo me plaši, ovo mi je, pa makako bile to besmislene stvari, to su tako suptilne agresije koje mi vršimo neprekidno jedni drugima. Znate, na primjer, sad mi pada na pamet to kad neko umre. Dolaze ljudi i ti koji kao hoće da te uteše, oni sav svoj strah od smrti, neku frustraciju, neku muku u suočenju sa smrću, oni ti nekako prenose. To često može da se desi. I čoveka ta vrsta utehe, pod znacima navoda, samo dodatno nekako deprimira. E, tu je bitna vera. Bitna je vera da čovek taj tok misli koji ti neko pokušava da usmeri na drugu stranu, da ti uspeš to da izbegneš, da se okreneš Bogu, da sa Bogom razgovaraš, da pitaš Boga, jeli šta je ovo? Pomozi mi da se ovde razaberem. Pomiluj me. To je ono što treba Gospodu Hristu da govorim. Ili ono kako se govori u 6. pesmi, izliću molitvu ka Gospodu i njemu ću kazati tuge moje. E, u takvoj vrsti jednog živog odnosa sa Bogom, koji treba da postane naše pribežište, naš zaista sagovornik kome volimo da se često vraćamo, da to ne bude neka obaveza kao moralna, moramo, eto, pa treba se moliš Bogu, pa eto, sad, to je dosadno, to je naporno, ali dajde da ga obavim, ne znam koliko puta ima. Moramo da dođemo do toga da kao kada sa prijateljem kome imaš nešto da saopštiš, nešto da ga pitaš, nešto da ga zamoliš, a i kao sudiju koji ima vlast da ti oprosti, da tražiš pomilovanje, a u našem jeziku je još to više slojnije, lepše da te pomiluje ko dete. Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. Jer u stvari to je ono za čime čezne svaki čovek. Što mi često nećemo da priznamo. Jedino šta ti treba da te neko zagrli. Da osetiš tu toplinu, da si voljen. To je jedino što svima nama treba. Sad da li će neko da prizna ili neće. Ali u ovom svetu kakav jeste, jedino je Gospod Bog ta adresa gde tu uvek možeš da imaš i da imaš na pravi način. Gde ti on daje bez zadrške. I zato taj odnos, e ovde sada, šta je poenta? Odnos sa drugim je bitan. Ali to je drugo poglavlje onog zakona Hristova. To je odnos sa bližnjim. I tu je, treba da težiš bližnjem i da uvek u njemu se trudiš da vidiš i Boga. Da vidiš to Božje u njemu. Ali najlekovitiji je onaj odnos ljubavi sa onim koji ne razočarava. Gde ti, ne treba ti da se praviš Bog, nego ti da se daš Bogu. I to Bogu koji je blizak, s kojim možeš da razgovaraš, s kojim ti je prijatno da si nasamo. Znate, zato, znate, ima stvarno ljudi, gledam i ove monahe, on je pun neke radosti životne, kao da mu se stalno nešto dešava, a ništa mu spolja ne dešava. Sve vrti branicu, stoje, služba, spolja ništa. A on jednostavno pun nekog životnog elana,
zato što je njegov život, ako ćemo kažemo društveni život, jer on je uvijek u društvu, mnogo bogatiji nego nas što mlatimo prazne neke teme sve iznova, nešto, pa se dovatimo politike, pa nas to niko da ne odvede, pa kao hoćemo nešto iz našeg domena, iz firme, da ispravo vidiš ovo ne valja, pa bi treba, pa i to nikuda, kako kažem, ne vodi. Jedino ono što je novo, što je put u napred, jeste upravo taj put oslobađen od svih zemaljskih rezona. Neprekidno to vraćanje tome da je zaista ljubav pobeda, da je ljubav moguća, da je moguća sada. Da već sada i odmah ti možeš da sve prepreke koje su između tebe i tvoje večne radosti, večne sreće da prevaziđeš. I onda će to čoveka da nauči i kako da se ophodi sa bližnjima. Kako, kada da staneš, kada da ćutiš, kada da govoriš. I to je sticanje te neke mudrosti, neke, što bi se reklo, socijalne veštine. Kako se ophoditi sa ljudima. Kako se i sačuvati od zla, a kako i druge čuvati od tvoga zla. Ajde recite, je li ima još neko ili ako je bilo nešto nerazumljivo od ovoga što sam rekao, pravda kažem, malo sam nešto i umoran, ne znam da li možete da pratite ovo što govorim, jer nekad možda je nešto nerazumljivo što govorim, pa ako treba nešto da ponovim, rado ću da ponovim. Izvolite. Dobroveče, Vladiko, dobroveče, oče Gorane. Htjela sam da pitam nešto malo više o postu, u smislu o pričestu. Kada neko posti ceo post, kad može da se pričesti, da li je to prva i posljednja nedelja samo, ili može samo sreda i petak, ili ako je razrešen, ili kako to već ide, da mi malo bliže objasnite. Htjela sam malo više da mi objasnite o trojstvu duhovnom, Ocu, Sinu i Duhu. I treće pitanje je nešto više o Gospodu Bogu, malo više na tu temu ime njegovo i nešto više na temu njega samog. Pošto mi stalno pričamo o Isusu Hristu, stavljamo prvo kao Isusa Hrista, a mnogo malo znamo o samom Bogu. A ko, ajde recite vi meni, ko je, kako zovemo Boga? Ko je Bog u koga verujemo? Pa Isusa Hrista. Dobro, ali šta je on Bogu? Otac. Ne. Isus Hristos. Aha, Sin Boži. Sin Boži. Da. A onoga koga ispovedamo kao jednoga Boga zovemo kako? Verujem u jednoga Boga. Boga, Oca, Sina. Oca. Aha, da. Ne, verujem u jednoga Boga, Oca. Da. Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. Da. To je... Pa kako vam kažem, to je korisno pitanje, možda je, to je sa tema za sebe jako duboka i široka, ali nama se Bog otkrio jedan Bog, to je jedan Otac, zovemo ga Otac, iako je On iznad svakog pojma, to je na našem jeziku, nas stvorenih, nama se On otkrio kao Otac i zovemo ga Otac, a javio nam se onim za koga se kaže da je Logos Boži, to, odnosno Reč Božija, Slovo Božije, Sin Boži, koji je postao čovek. I postao je čovek uz sadejstvo trećeg lica Svete Trojice, a to je Sveti Duh. Ono što mi možemo u toj paradoksalnoj, jer paradoks je nešto što je iznad razumevanja, a tajna Svete Trojice je paradoksalna, da donekle razumemo, jeste nešto što iz našeg iskustva, da je postojanje Božije, pa i svako drugo postojanje, jer sve drugo postoji samo u meri u kojoj je u zajednici, odnosno pričasno, to znači reč pričešće, učestvuje u nečemu, deo je nečega, zato se mi pričešćujemo, postajemo deo božanskoga života, koliko je to nama moguće. Ono što je nama
tu blisko jeste da i mi osjećamo da postojimo najviše onda kada smo sa drugim. I to je ono što zovemo ljubav. Čovjek tek počinje da postoji. Ovako, na neki način, kao vegetiraš. Dišeš, ustaješ, jedeš, spavaš, ne znam, već obavljaš funkcije. Ali na pravi način postojiš tek kada se desi ta jedna tajna izlaska iz tebe samog. Svako je to u nekoj meri i na neki način doživeo. Odjednom ti počinješ da živiš u drugome, ti si samo u drugome, taj koga voliš. I prava ljubav jeste ona koja nije neki zatvoreni svet u kojoj nema mesta za druge. Postoje ljudi koji su u nekoj vezi koja može da bude i loša, i obsesivna i posesivna. Ali prava ljubav je ona u kojoj ima mesta i za trećeg. Ne u smislu sa ljubavnog trougla, ali ako posmatramo prijateljstvo, ako sam ja dobar sa Goranom i sad ja sam dobar i sa Mati Jelisavetom, ali to što sam ja dobar sa Mati Jelisavetom, što se družimo, ne smeta Goranu, nego se on baš raduje da sam ja dobar i sa njom i sa Mihajlom i sa Perom, Mikom i Lazom. Jer prava ljubav je ta koja se širi. Tako da, eto, vidite, da je prava, ona večna ljubav je i trojična. I Bog, koji je jedan, koji je iznad svakog poimanja, on nam se javlja pomoću, kako je govorio sveti Irine i Lionski, drevni otac crkve, pomoću svoje dve ruke. Tako je on govorio, jedna je sin, a jedna je sveti duh. Bog sve čini sinom i svetim duhom. Gde je sin, tu je i sveti duh. Sveti duh je sišao na djevu, a ona je na tajanstven način, dejstvom svetoga duha, je začela sina Božije koje je postao telo, sjedinio se sa telesnom prirodom u tom trenutku, na tajanstven način. Također, sveti duh tajanstveno silazi na predložene darove i oni postaju telo sina Božijeg. A u svemu tome mi sagledavamo našeg Boga Oca. Jer možemo samo Oca da vidimo kroz Gospoda Isusa Hrista. A da bismo vidjeli u Isusu Hristu Boga Oca, šta nam je potrebno da imamo u srcu? Ljubav, ali šta je, odakle dolazi ljubav? Sad to vas. Vera. Vera, sve. Bog je, ali ajde baš koji Bog? E pa, Sveti Duh, vidite kako je, kada ti kažeš Otac, ti si već ispovedio Svetu Trojicu. Jer Otac mora nekome da bude Otac, i to večno da bude Otac. Znači, Otac mora da ima onoga koga rađa, koga zovemo Sin. A kako ti to vidiš i kako u to veruješ? Isključivo Duhom Svetim. Tako da mi jednoga Boga ispovedajući odmah bivamo uzneseni ka Svetoj Trojici. A kada kažemo Sveta Trojica, to nas vodi ka jedinici, kako je to govorio sveti Grigorije Bogoslov. Ali ono što je najbitnije, da bismo mi postali podobni Bogu, što znači slični, ne moramo da budemo izuzetno podobni. Ne traži Bog to od nas, znači ne moramo prepodobni da budemo, jer to su oni koji su se proslavili u podvigu, pa su zaista postali izuzetno podobni, slični Bogu, prepodobni kako je prepodobna Paraskeva ili prepodobni Ilarion, čime ja nosim. Ajde makar da budemo podobni, a to je ako naš život tako usmerimo da gradimo crkvu, da gradimo zajednicu, da živiš za drugog, kroz drugog, sa drugim. I tada energija, dejstvo Božije, dejstvo Svetoga Duha prebiva i sa nama. I zato kažemo da je, a to je ono što zovemo ljubav. Zato kažemo da je Bog ljubav. Kroz to nam se iskustvo sa života sa drugim nam se javlja Bog. I što se tiče posta, svako treba da posti u skladu sa svojim mogućnostima. Trudite se da postite postove koje je crkva propisala. Ako neko
ima potrebu za nekim razrešenjem to da dogovori sa svojim sveštenikom. Ako neko mora određenu vrstu neke neposne, nebiljne hrane da koristi, na primjer u postu, zbog iz objektivnih razloga, to treba da koristi kao lek i to u minimalnoj količini, onoliko koliko je potrebno, da ne bi narušio svoje zdravlje. A ne da kaže ja ne mogu da postim i onda da se ponaša kao da posta nema. Ne, nego uzmi, reci šta je neophodno, pitaj lekara ako kaže, ako već ima onaj ko ima takvu veru i kaže ne, ima da postim sve, bez obzira šta lekar kaže. Ali, ako nam vera možda nije toliko jaka, makar da kažemo šta smatrate da je neophodno, čime neću da narušim svoje zdravlje i ono što ti kažu, ali to svedi na neku najmanju meru, ako već mora, i to u dogovoru sa svojim sveštenikom i trudite se i smatrajte da i vi postojite i dalje na neki način, ako se to uzima zaista kao lek. Sa druge strane, može neko da poštuje sva pravila posta da ne posti. Znate, sad ima toliko lepe, ja, verujte mi, nekad mi mrsna hrana uopšte i ne treba. I skuplja bude i ukusnija nekad nego nešto što neki čovek jede ovako zato što ne može sebi da priušti više. Znači, treba se trudimo da bude hrana jednostavna i da ne trošimo mnogo na hranu tokom posta. A da treba da se pričešćujemo. Treba da se pričešćujemo onda kada se crkva sabira. To je nedeljom i praznikom. I u postu i van posta. I da se za to pričešće celim svojim životom pripremamo. Može čovek i u postu i van posta još malo nekog truda da doda, da recimo uveče, popodne, svečeri, da se već pripremamo, da se uzdržavamo i od mrsne hrane, na primjer, nije post, subota je, nedelja je sutra, hoću da se pričestim, može, zaista čovjek malo, ili manje da jede, ili zaista da se trudi da provodi uzdržanju, i isto da se ljudi uzdrže od bračne postelje, na primjer, uoči pričešća, to je nešto što je uobičajeno i za naše oženjene sveštenike kao neka vrsta pripreme, to je jedna vrsta posta, ali je bitno da se mi sabiramo u crkvu da bismo se sjedinili sa Bogom i fizički i duhovno i duševno celokupnim svojim bićem i da bismo se sjedinili međusobno. Mi time potvrđujemo svoju zajednicu, mi time govorimo da Bogu. Naravno da treba vodimo računa o svom životu da se ne bi nedostojno jela večera Gospodnja. I zato čovjek mora svoju savest da ispituje. Moramo da se ispovedamo. I danas smo govorili o tome, nemojte da ispovest postane neki samo formalni mehanizam očišćenja. Kao sad sam se ispovedio, resetovao sam se. Što meni kaže jedan, kaže, pope, je mogo se ispovedim kod tebe, preko može. I onda kaže, to se prašti, onda mogu iz početka ponovo kao. Pa, ne, jer on računa ono ko da mu se napunila memorija greha, pa to mora s vremena vreme da isprazni da bi mogu krene ponovo, mislim, da je puni. Različita ljudi imaju percepcije o onome što je crkveni život, nego nas očišćuje prečisto telo i časna krv Hristova. To je oganj te krvi prži u nama greh. A ovo uzdržanje od hrane, napor da usredsredimo misli na Boga, da postimo i od subišnih pomisli, to što ćemo da oprostimo, da trpimo nedaće životne teskobe blagodušno sa dobrom verom, sve je to priprema za lečenje. To je priprema za tu operaciju koja se dešava na Svetoj liturgiji. Ceo život je naš priprema da bismo se očistili Svetom liturgijom. I zato se trudite da se pričešćujete i u postu i van posta, ali da ne pristupate bilo kako. Mora da se pristupi sa strahom Božijim. Ne može da se pristupi neodgovorno. To nije, kako kažem, nešto što funkcioniše po nekom automatizmu. Nego celokupnim našim životom treba da se pripremamo za Svetu liturgiju. Naš celokupni život treba u jednom smislu da bude u znaku posta. Da postiš i onda kad se jede meso
I tad ima i svest, jedi umereno, jedi sa zahvalan za to što si dobio, blagodari Bogu na svemu, posti od pomisli, moli se Bogu. Kaže, evo to je skoro starac Zaharije iz Eseksa govorio, tri jednostavna principa bitna za duhovni život. Da je čovek smiren, odnosno da sve vidi boljim od sebe, da svakoga čoveka, da ne vidiš njega kao opterećenje u tom životu koji ti oduzima vreme, snagu, kome ti sad nešto daješ. Zato ja vama sada govorim, sad ja tu vama nešto dajem, a zapravo, verujte, u ovoj tajni nekog saživota svi dobijamo. Znate, ja ovo što govorim, ne govorim to sam od sebe izmišljajući stvari, nego iz nekog iskustva koje zapravo dolazi iz života crkve. Ako nešto i pogrešim, tu može da se nešto ispravi, kaže neko, pa kako kažem, da, i da koriguje te stvari. Tako da je svaka vrsta obraćanja neka vrsta ispovesti. Ali čovjek treba da ima utisak ne da gubi time što kao posvećuje drugima vreme, nego da time dobija. I stvarno, meni se dešavalo nekad da osetim se kao da je meni neko održao predavanje. I često mi se to i desi, da tako budem poučen na različite načine, na različitim nivoima u razgovoru sa ljudima. Znači, to treba da od svakoga čoveka nekako očekujemo neko blago da možemo da dobijemo. Da svako ima nešto što mi nemamo, dobro, što možemo njega da dobijemo. I u tom smislu da se ne sa nekim kompleksom niže vrednosti nešto tu unižavamo, posipamo pepelom, ne na taj način, nego zaista da vidimo u svakom čoveku ikonu Božiju, nekog koji je po liku Hristovom sazdan i ko može jedan deo te životne slagalice da nam da, možda baš to što nama fali, makar i mali deo, ali bitan. Druga stvar, da budemo zahvalni, da ne budemo nezadovoljni, da ne ono što ćemo se govori ne dominira u našoj očima, našem srcu loši utisci. Gledaj loše jedno, drugo, treće, peto, deseto. Nego uz sve zlo koje se dešava, ipak da nam Gospod Hristos, koji je bio u grotlu zla, a zablistao večnom lepotom i sija tom večnom lepotom neprekidno, da nam one bude pred očima. Znači, Hrista koji je govorio prostim oče, ne znaju šta rade, u grotlu užasnih dešavanja. I treća stvar, koju praktično već sam izrekao, to je ime Isusovo, taj razgovor. Znači, smirenje, blagodarnost i molitva, razgovor sa Gospodom Hristom. To je, da kažem, neki način kako sebe možemo da svakoga dana proverimo kakav nam je život duhovni. Da li smo zahvalni, da li smo smireni i da li sa Bogom razgovaramo, da li smo ga zapostavili negde. A on nas neprekidno poziva. I zato, pazite, Hristos na liturgiji, kroz liturgijsko dešavanje, preko sveštenika, on sebe priprema za trpezu. On sebe nama daje i poziva nas. Primite, jedite, pijte iz nje svi. To Hristos govori. Treba svako od nas da vodi računa da ne prezre tu trpezu. Znate, zamislite, zove vas neko na slavu i kaže, evo ti izvoli, uzmi, a ti kažeš, neću. Zašto? Pa imao neke svoje principe, rezone, ne znam. Morate da shvatite da ste obavezni kao hrišćani da se pričešćujete. To je dužnost hrišćanina da se pričešćuje. A da bi se pričešćio, mora voditi račun o svome životu. Znate, velika je odgovornost naša. Tako se crkva Božija gradi. I u božićnom postu, i u vaskršnjem, i sredom, i petkom, i kad je to propisano, i van posta. Jer se sveta liturgija služi
i van posta i tada podjednako treba da se pričešćujemo. Ljudi bi često voleli da odrade post, znate, 4 puta godišnje i da svoje obaveze prema Bogu obave za godinu dana. Postim nedelju dana, pričestio sam, završio sam. Postim ovde, obavio sam to. Neko, čuo sam, jedan kaže, odradio sam. Odradio sam pričešće, odradio sam post. Kaže meni jedan neki, ajde sad, ne zamerite, to je neki taksista koji me vozio, pa raspričali se mi, tako meni govori o svom životu. I kaže on kako on poštuje crkvu i tako. I kaže, ja sam vozio jednu ženu, on je tamo na Višnjica, manastir Slanci, ispovedanje i to. I tako. I to se zapamtio, ispovedanje i to. Kako vam kaže, da Bog pomene i njih i to, ali da ne bude da odrađujemo crkveni život, da odrađujemo spasenje, nego stvarno da čeznemo za tim. Da čezneš za tim trenutkom, da se malo osamiš jednom, pa da vidiš šta se tu dešava, šta ti se nakupilo u srcu. Jer čim krenemo da se molimo, zapravo tada uspostavljamo dijagnozu. Kad premeš prizivaš Gospoda Hrista, to je dijagnostički aparat kojim svi virusi odjednom se pokazuju, koji su tebi. Odjednom sve pomisli, sve ono što je tebi, to je kao ono jedan osinjak da si udario i to je delovalo da je mirno. A odjednom su se svi ono pokreti u tebi uskomešali. E sad treba da nastaviš. Iako to deluje da je besmisleno, neprijatno, treba da budemo istreni u molitvi u tom razgovoru sa Gospodom Hristom, da bismo čistili svoje srce, da bismo odgonili pomisli i da bismo Boga videli. Jer tako onda počinješ Boga da sagledavaš. Pa ja nemam pitanja, ja imam temu, ali evo kako se uvek tako dešava u životu, kad god o nečemu razmišljam, to i čujem. Moja tema je preumljenje. Jednom sam, skoro sam čula da je jedan sveštenik rekao, preumljenje tek dolazi, puno nam vremena treba da se preumimo. Pa bi ja samo, eto, da nam malo, ako možete, pričate o tome. Kad da. Dolazi preumljenje, mada evo sad smo to i pričali, te promene. Preumljenje. Jer znate šta je um? Kako bismo... Postoji u nekom biblijskom viđenju čoveka ono što se zove um ili duboki um. Um Hristov imamo. To govori apostol Pavle. Postoji razum koji je ono što zovemo racio. Znači razumom se sabira, množi, pijaca, politika, komunalije. Ne znam, za to je potreban razum. Ali da bi čovek istinski živeo, posebno je to danas iskušenje, treba da se manje investira i manje da se očekuje od razuma, od racija, koji sve želi da definiše, ograniči, shvati. Shvatate ono što je manje od vas, sama reč kaže, i na našem jeziku i na drugim jezika. Comprendere, recimo, na italijanskom, ili comprehend, nešto što zahvataš rukama, nešto što je manje od tebe. A um je bezobalna tajna, unutrašnja tajna našega bića. Odnosno, to je ono što se zove u Svetom pismu srce. Nije srce centar emocija, a ne znam, razum misli, pa je ta podvojenost se prevazilazi. Ne, nego kada se govori srce, to je unutrašnja odaja našega bića, odakle dolazi sve. Emocije su posledice unutrašnje neke dinamike, neke drame našega odnosa sa drugim, i sa Bogom, i sa bližnjim, pa se onda kao neka manifestacija toga javljaju
emocije i neke misli, razmišljanja. I čovjek je neprekidno u tom pokretu ka unutrašnjosti, ka tom umu i ka spolja, ka svedočenju, ka pružanju ka drugima. I preumljenje, to je prevod grčke reči koja se prevodi kao pokajanje. Metanoija, metanija. Mi je koristimo za onaj veliki poklon i za male metanije. U stvari je grčka reč koja se baš metanoi, promena uma, preumljenje. Ali to nije promena načina razmišljanja, nego suštinska promena načina postojanja. Stalna neka promena, stalna novina u tvome biću. Jer si nekoga novog danas upoznao, imao si drugačiji razgovor. Razgovarao si sa Bogom na neki nov način za tebe. Bio si na službi, ali potpuno novi doživljaj imaš. Čitao si Sveto pismo, a kao da ga čitaš prvi put, poslanicu neku ili. To je neprekidna promena našeg unutrašnjeg načina, načina postojanja, koji treba da bude jedan proces povratka Bogu. Kroz veru, vežbanje sebe u davanju. Da daješ sebe i Bogu i da daješ sebe sa verom svome bližnjem. I preumljenje je nešto zbog čega smo svi ovde, da nemamo preumljenje, odnosno taj osjećaj pokajanja, ili kod, u jevrejskom jeziku reč za pokajanje znači povratak. Da se vratiš, da se vratiš Bogu. A kod nas pokajanje ima veze sa pokojem. Pokajanje je proces koji te vodi ka miru, ka pokoju. I kako rekao, znači preumljenje jeste neprekidno, između ostalog, svedočenje evanđelja, neprekidan povratak Bogu, neprekidno prihvatanje svega kao dobro, neprekidni napor da u svemu vidimo Boga, da u svemu vidimo njegovu slavu, neprekidni napor da u svome bližnjem vidimo Boga. I eto, to je promena čak i načina razmišljanja. Prestaješ da vidiš u tom čoveku to nešto ti je smetalo, zato što ga posmatraš na neki novi način. Odjednom se on pred očima tvojim preobrazio, neka promena se desila. Zbog toga što si ti, otvorivši sebe za Boga, pustio da on čini promenu u tebi, da tebe menja i da njega menja. Za sve je potrebno vreme, to nije stvar trenutka, nego je sve kao što je i život je jedan proces koji traje. Dobro, hvala vam na svemu, na gostoprimstvu i da...